Od prošle godine poslovi protivgradne zaštite u našoj zemlji prešli su iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda u domen Ministarstva unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije. Gorući problemi u funkcionisanju protivgradne zaštite u Srbiji jesu finansiranje rada lica koje se angažuju za celodnevno 24-časovno dežurstvo na protivgradnim stanicama i nabavka raketa kojima se dejstvuje na gradonosne oblake u periodu od 15. aprila do 15. oktobra, koliko traje sezona protivgradne zaštite. Danas su strelci protivgradne zaštite održali sastanak na kojem su izrazili nezadovoljstvo zbog, kako oni kažu, nesaradnje sa lokalnom samoupravom. Mi danas imamo uoči seminara sastanak da kolektivno damo ostavku zbog ponižavajućih nadoknada i zbog neorganizovanja sektora za vanredne situacije opštine Zrenjanin. Imali smo izvanrednu saradnju, a sad je to odjednom obustavljeno kako je nov sektor za vanredne situacije, pa smo se zato sastavili da napravimo dogovor ili kolektivnu ostavku. Do sada nema ni jedna raketa obezbeđena nova. Mi startujemo, nemamo prstiju na jednoj ruci koliko ima raketa po jednoj protivgradnoj stanici. Dobro, ne dobijete naknadu? Naknade nema nikakve. A vidite kako je počela godina. Ova godina će biti, nažalost, jako teško za poljoprivredu, baš što se tiče gradonosnih oblaka. Obzirom da zakon o zaštiti od grada još nije usvojen, ova problematika je rešena na sledeći način. Vlada Republike Srbije i MUP vrše nabavku, to jest kupovinu raketa, Hidrometeorološki zavod Republike Srbije plaća strelce po 4.000 dinara mesečno tokom sezona koja traje 6 meseci, dok lokalne samouprave plaćaju strelce solidarno u okviru mogućnosti. Protekle 3 godine strelci su dobijali od lokalne samouprave po 4.000 dinara, dok je prošle godine ta nadoknada iznosila 7.000 dinara. Strelci su danas došli sa zahtevom da im lokalna samouprava obezbedi 9.000 dinara mesečno i odbili su da prihvate ponuđenih 4.000 dinara koje im je ponudila lokalna samouprava. Izrevoltirani takvom odlukom, strelci su napustili sastanak, ne potpisavši ugovore o saradnji sa Hidrometeorološkim zavodom i gradskom upravom. Neposredno posle sastanka sa strelcima održan je sastanak sa predstavnicima MUP-a Republike Srbije, Odseka za vanredne situacije i Republičkim hidrometeorološkim zavodom, na kojem je iznet predlog racionalizacije strelaca protivgradne zaštite. Neposredno posle tog sastanka, koji je bio sa MUP-om Republike Srbije, Odsekom za vanredne situacije i sa Republičkim hidrometeorološkom zavodom, gde smo mi izneli predlog racionalizacije tog posla u toliko što je predloženo da poljočuvarska služba preuzme poslove strelaca protivgradne zaštite. Oni su obiručke prihvatili taj predlog iz prostog razloga što smatraju da će strelci u tom momentu biti operativniji i u tom poslu. I praktično bi mi poljočuvarima dodelili još praktično jedan posao. Oni su već svakako u poljima, svakako su operativni, svakako im je to deo posla i jednostavno bi još mogli da računaju na određena sredstva koja bi dobili od Republičkog hidrometeorološkog zavoda, tako da bi te prinadležnosti koje bi imali od grada, koje se tiču same poljočuvarske službe, bile uvećane za te 4.000 koliko bi dobijali od Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Ukoliko bude usvojen predlog racionalizacije strelaca protivgradne zaštite, poljočuvari će morati da prođu obuku za protivgradnu zaštitu. Na teritoriji grada Zrenjanina postoje 22 protivgradne stanice, u kojima 44 lica dežura tokom sezone. Na signal kojim se upućuje iz radarskog centra Samoš, u obavezi su da se hitno pojave na dužnosti raketaša i dejstvuju po naređenju.